Poštovani gledalci, dobroveče. U ovoj emisiji Žene preduzetnice predstavljamo jednu mladu i vrlo uspešnu ženu preduzetnicu koja je vlasnica škole brzog čitanja i mudrog učenja. Ivana Presač, hvala što si prihvatila da budeš naša gošća i da se našim gledalcima i podeliš tvoju priču, kako si ti započela privatan posao, ali evo ja bih voljela za sam početak da krenemo od toga kako si uopšte došla na ideju da otvoriš ovakvu vrstu škole, s obzirom da je škola brzog čitanja i mudrog učenja prva škola takvog tipa otvorena u Bačkoj Palanci. Pa ideja je nastala onog momenta kada sam videla priliku za to. Dugo godina sam radila u firmi u kojoj nisam bila zadovoljna, nisam se pronašla i više godina sam maštala o tome, tražila, istraživala i znala sam da će doći taj trenutak kada ću naći nešto što će biti, da kažem, to je to. I desio se taj trenutak, saznala sam za to preko interneta i tada sam odlučila, osetila sam u sebi tu želju i volju i to je to. Evo da nam kažete šta zapravo predstavlja škola brzog čitanja i mudrog učenja? Šta se u toj školi zapravo uči? Škola predstavlja, odnosno ima program koji sadrži gde mi učimo razne tehnike brzog čitanja, mudrog učenja, organizacije gradiva, mnemotehnike i veštine prezentacije. Znači ono što se nauči, što znamo u životu, da znamo to i da prezentujemo. Ima dece, ima i ljudi, odraslih, koji još uvek nemaju tu slobodu da prezentuju ono što znaju. Recite mi, koliko trenutno polaznika ima vaša škola? 36. 36, dakle to su deca kog uzrasta? Od 9 do 14 godina trenutno. A u februaru krećemo i sa grupom za odrasle. A recite mi, šta je ono što deca nauče konkretno na vašim radionicama? Pa meni je posebno drago što nauče, prvo oslobode se i nauče, budu mnogo sretni kada vide da im više ne treba dugo vremena da nešto savladaju, neko gradivo, pogotovo u današnje vreme gde se zahteva mnogo više i stalno se uči nešto novo, moramo to da ispratimo i onda oni budu jako sretni kada nauče da mogu to sve da lepo filtriraju gradivo, da se organizuju, da nekako kroz neku igru i crtanje stave svoje znanje na neki papir i onda ga prezentuju. Recite mi, da li u ovu školu dolaze deca koja negde imaju možda problem sa učenjem ili prosto i deca koja su dobri učenici, ali eto, žele možda da unaprede neko svoje znanje? U ovu školu dolaze deca koja su dobri učenici. U ovu školu ni ne mogu da dolaze deca koja ne znaju tečno da čitaju, znači potrebno je da znaju tečno da čitaju i da znaju oba pisma, i latinicu i ćirilicu, da bi mi mogli da ih učimo tehnikama brzog čitanja i ostalo sve što sadrži naš program. Tako da mi imamo i veoma dobru decu, koja su dobri đaci i sve, ali jednostavno nisu se pronašli konkretno ni u čemu. Konkretno imamo jednog đaka koji je, na primjer, imao 3 iz geografije i vremenom, negde na pola obuke, kursa naše školice, je prijavio se za takmičenje iz geografije. I sada je obožava, to mu je omiljeni predmet. Tako da dešavaju se i takve stvari. Da. Evo da nam malo pojasnite koje su to tehnike učenja. Pa tu morate doći na našu besplatnu promotivnu radionicu kad budemo organizovali, ali evo ukratko ću reći. Znači, imamo 4 tehnike brzog čitanja, 4 memo-tehnike, asocijativne mape i veštine prezentovanja naučnika. To je ukratko. To su vam osnovne tehnike, neke koje se uče kod nas na kursu, koji traje 5 meseci, a postoje i napredne tehnike, naravno, koje su, nadam se, će biti i kod nas u bliskoj budućnosti, ali o tome ćemo drugom prilikom. Da, evo već ste rekli da su to neke nove tehnike učenja, pa evo da nam vi napravite paralelu sa tim nekim tradicionalnim načinom učenja kako smo mi svi u školama učili u odnosu na ove nove. U kom smislu i u kom segmentu su one bolje u odnosu na to kako smo mi nekada učili u školi?
Pa znate kako, iz ličnog iskustva svog školovanja pronašla sam se u ovome. Tradicionalno učenje mi je predstavljalo problem, ali kombinacija tradicionalnog i ovog učenja može da baš dobre rezultate da. Da. Koji je negde krajnji rezultat tih radionica na koje... Krajnji rezultat je trostruko do petostruko povećanje brzine čitanja, klasifikacija gradiva, ono što naučimo da ne zaboravimo, odnosno učimo naše polaznike da ne uče repetitivno, već da steknu funkcionalno znanje. I kako se to negde pokazalo kod dece? U kom negde periodu oni sve to savladaju? Da li im treba dosta vremena da se negde naviknu na te nove tehnike ili to negde brzo oni sve usvajaju? Pa znate kako, zavisi od godišta. Znači tu ne mogu sada, zavisi. Ima deca od 9 godina isto s kojima je lakše raditi, a znači tempo zavisi od godišta deteta, odnosno polaznika. I koliko je dovoljno da deca samo dolazeći na te radionice i to kako vi osmislite i tu sve što urade, koliko je važno da oni i nakon toga vežbaju nešto, da se još dodatno usavršavaju? Pa zbog toga i traje 5 meseci program, baš zato, da bi oni to usvojili. Jer u jednom momentu, negde na pola kursa, oni donose svoje gradivo i svoje udžbenike i tada kreću da primenjuju sve tehnike koje mi učimo u našoj školi. I mogu vam reći onda su baš zadovoljni kada vide da, jao, evo, naučio sam. Dakle, da. Brzo, ja sam to čak, imam baš jednog dečka, on je 8. razred, moram i da ga pohvalim, David se zove, on je baš prezadovoljan i njegova majka je prezadovoljna i nama je to dovoljno. To je znak da sam na dobrom putu. Tako je, kada vidite i dobar putu. Jeste, da su i roditelji i deca zadovoljni, odnosno polaznici. Pošto ćemo i 1. februara imati čak i pedagoge, nastavnike i tako. Imaćemo grupu za odrasle, znači srednjoškolci, studenti i odrasli koji već rade, ali žele da se nadograđuju, kao što sam evo i ja želela da se nadogradim. Da, a u kom smislu, na primjer, će odraslima pomoći dolazak u ovu školu? Pa, na primjer, prosvetnim radnicima može da pomogne u radu sa decom, konkretno. Da i njima bude lakše da rade sa decom. A, na primjer, IT-evcima, to je po meni neophodno, jer oni stalno imaju nešto novo da uče i da savladavaju. Treba ispratiti ipak današnje potrebe. Da, potrebe današnjeg vremena. Jeste. Ja bih sad voljela da se opet na neki način vratimo na sam početak. Pre nego što ste otvorili ovu školu, čime ste se vi bavili, kako ste vi uopšte posle toliko godina rada i nekog iskustva odlučili da vi postanete vlasnica jedne ovakve škole koja negde ima pre svega edukativnu svrhu? Bila sam nezadovoljna dugo godina radeći u jednoj firmi. Nikako se tu nisam videla ni od samog početka. I tako. Maštala sam, čekala sam da dođe taj trenutak kada ću naći nešto. I onoga momenta, kada sam saznala za ovaj program, ja sam to osetila i najviše me usrećilo što ja lično mogu da pružim našoj deci, odnosno polaznicima, adekvatnu pomoć kroz školovanje, kao i kroz njihovo dalje usavršavanje, kroz ceo život. Jer ovo je nešto što vam treba ceo život. I na poslu, i na fakultetu, uopšte. I baš sam bila srećna što ja lično mogu to da im pružim. Tako da sam se odlučila za taj korak. Naravno, imala sam pomoć, imala sam podršku. Kolege iz Novog Sada, takođe, koje država u školi, su mi puno pomogle. I hvala im na tome i mojoj porodici puno. Da, evo da nam kažete, kako ste se sve informisali, od koga ste sve dobili potrebne informacije pre nego što ste otvorili školu? Pa, prva informacija je bila od moje koleginice, odnosno vrlo dobre prijateljice iz Novog Sada. Ona je to otvorila, ja sam to videla, odmah sam nekako se pronašla u tome, to sam već rekla, nazvala se mi je, raspitala se i kontaktirala Beograd, našeg glavnog autora, Časlava Mančića. Dogovorili smo već obuku, svi smo išli na obuku. Inače, da, u ovoj školici nas troje sarađujemo. To je moj suprug, Branislav Karan, njegova majka Dušaka Karan, ona je inače učiteljica. Trebala nam je i njena pomoć, mada smo mi svi išli na obuku za instruktore, ali opet godine njenog iskustva su nam puno pomogle.
Recite mi, kako je to izgledalo sve na početku? Da li ste imali, pomenuli ste već, tako da je porodica uključena u sve ovo, a da li ste imali podršku i okruženje i okoline kada ste odlučili se na takav korak? Imala sam od najbližih, ali bilo je tu svega, samo ja sam osjećala da je to i da to ne može nikako drugačije da bude nego dobro. Taj neki osjećaj vas Da. Prvi put u životu sam imala taj osjećaj. Eto, to vam sad najiskrenije onako govorim, da sam prvi put u životu znala šta hoću i šta želim. To je to što ja želim. Želim da pomognem našoj deci, našim polaznicama, da im olakšam školovanje, učenje, da im ulepšam to sve. Da zavole i školu, i nastavnike, i profesore, i to gradivo danas koje je obimno, da im olakšam. I evo da nam kažete, koje ste sve negde ključne korake prošli do samog otvaranja ove škole? Šta je to sve potrebno da bi se otvorila? Pa ovako, škola je na nivou franšiznog sistema. Regionalna je, znači ima nas u Bosni i Hercegovini, u Crnoj Gori, u Hrvatskoj. Sad mislim da, krenuli smo i u Makedoniji. Morali smo naravno, da kupimo franšizu, da odemo u Beograd, na obuke, da prođemo, čak smo imali priliku, ranije franšizeri nisu imali tu priliku, ali mi smo imali, da prisustvujemo u već postojećoj školi i da radimo baš sa decom i tako da se obučavamo i u tome. I to je to. Znači, domen obrazovanja nije presudan ovde. Ovde je presudna volja i želja za rad sa decom. I to je ono što je nas vodilo. Dobro, ali svakako da je negde i znanje preduslov da bi neko... Pa jeste, naravno, mi smo morali da prođemo obuku za instruktore. Svi smo mi to morali da prođemo. I moja svekrva, iako je učiteljica, morala je da prođe tu obuku. I mi smo morali da prođemo sve te veštine i tehnike i sve to. I bilo nam je jako lepo, jako smo se lepo družili, jer svi smo mi kolege i svi jedni drugi spomažemo. Tako je. A evo da nam kažete šta podrazumeva ta obuka za instruktore konkretno? Šta je to što vi zapravo učite? Kako ste vi na koji način savladali sve te tehnike učenja da biste danas mogli deci da ih predstavite? Pa znate kako, ne savladamo mi sve tehnike. Dobro. Nego neko se jednostavno prepozna u nekoj od tehnika. Nekom više leži suženo čitanje, nekom više leži dvoredno čitanje, da ne pričam sad o detaljima, dođete u našu školu i tako, ali neko se uvek pronađe nešto što mu najviše odgovara, pa tako i mi. Tako i mi. Moj suprug, na primjer, on se pronašao u klasifikaciji gradiva. On je tu najbolji. Lepo crta, lepo objašnjava, te neke asocijacije ima jako dobre. Ja sam se više pronašla u služenom čitanju i tako. Ali ono što je bitno, to je da smo svi prošli obuku za instruktore i da mi znamo da prenesemo to naše znanje. Tako je. To je najbitnije. Program je namenjen deci starije od 9 godina. Kao i odraslima koji žele sa manje truda, dosade i utroška vremena da postignu bolje rezultate u školi, na fakultetima i na poslu. Ciljevi programa su trostruko do petostruko povećanje brzine čitanja, unapređenje koncentracije i razumevanja pročitanog, kao i sposobnost uzimanja bitnih informacija iz pročitanog teksta. Trostruko brže pamćenje. Sposobnost planskog učenja u grupi. Mi u našoj školi puno crtamo, jer tako je najbolje i učimo. U početku deca nisu htela da izlaze na tablu da crtaju, a sada se svađaju ko će da izađe, svi hoće da izađu da crtaju i mape i sve. Konkretno sada ću vam pokazati jedan primer, eto na primjer kako mi učimo da zapamtimo nepoznate reči. Reč kantare znači pevati. Kako ćemo mi to sada zapamtimo? Pa evo ovako. Nacrtat ćemo jednu kantu, jel' tako? I ona mora da peva, da bi mi znali da to znači pevati, jel' tako? Tako da ćemo nacrtati notu re, cantare. Ili ona deca koja ne znaju note, kod njih nacrtamo oblačić jedan u kom napišemo la la la, to je znak da ta kanta peva. I možemo dodati to re, čisto da se zna da je kantare.
I evo dolazimo sad do ovog momenta kada ste već konačno otvorili školu brzog čitanja i brzog učenja. Evo da nam malo opišete kako izgledao dan, ti prvi dan i početci vaši. Jao, pa naši početci su počeli sa besplatnim promotivnim radionicama gde je bilo divno, znači imali smo u biblioteci Narodnoj, imali smo i u samoj našoj školici ovde, u matematičkom društvenom Tales, sa njima delimo prostor i tu smo imali 2-3 radionice. Prvi dan, konkretno, kada smo krenuli, deca su bila onako malo i poplašena, jel znate kako, iako se mi zovemo škola, mi tu nismo u pravom smislu reči. Nego mi se ovde i šalimo na odmorima i igramo se društvene igre, mnogo su se deca malo izbližila i sad je sve to drugačije. Oni sad mnogo lakše funkcionišu uopšte na radionicama, ali radionica traje 2 časa i 20 minuta. Mi imamo 2 pauze, jednu 15, jednu 10 minuta, imamo pauzu za užinu, jedemo voće, druga pauza nam je za igranje, tako da oni sad i grupno uče. Znači, ako su isti razred, doneli su svoje udžbenike i radimo nešto, da ne kažem sad, da ne odajem sve, znači imaju istu lekciju, podelimo se u grupe. Hajmo, 7. razred, vi ćete to, 8. razred to i to je super. I oni su tu najsrećniji. Kako se vama čini, koliko su naši sugrađani uopšte svesni važnosti postojanja ovakve jedne škole i mogućnosti koje ona pruža? Mislim da današnji roditelji su spremni da ulože u svoju decu, što se tiče obrazovanja. I to mi je vrlo drago. Pa mi čak imamo iz jedne porodice, znači supruga i njen suprug su upisali 3 dece. Svaka im čast, eto ja kažem, svaka vam čast. Mislim, ipak 3 dece, kažem, mi verujemo u ovo i jednostavno u decu ulažemo. I znate kako kažu, ono što ulažete, to ćete imati. Imati, tako. Tako kažu i to mi je drago. A kada su odrasli u pitanju, koliko je tu zainteresovanost da se negde radi na sebi i usavršava? Pa imamo i odraslih, eto, samo što do sada još nije se tako pročulo za našu školu, ali evo sad već 1. septembra kreće i grupa odraslih. Recite mi, šta je ono što planirate u nekom narednom periodu? Da li planirate da malo proširite? Planiramo da otvorimo još jednu franšizu, ćemo uzeti, ali ne škola brzog čitanja i mudrog učenja. Škola brzog čitanja i mudrog učenja je nešto za ceo život. Znači nešto što vam pomaže kroz cijelo školovanje, osnovnu školu, srednju školu, fakultet, posao, ceo život. A ovo što mi dalje planiramo sledeće godine, to je nešto drugo. To će upisivati deca samo koja žele konkretno da se bavi tim. Ovo je nešto što obuhvata sve. Svaki predmet, sve oblasti i ceo život. A ovo što ćemo dalje da radimo, to će konkretno biti nešto. Da li možemo da kažemo da je škola brzog čitanja i mudrog učenja uopšte za sve? Za svaku, zapravo. Jeste. Od 9 do 99. I evo, Ivana, možda za kraj neka poruka svim ženama. Verujte u sebe, budite hrabre, radite ono što volite. Jer iz ličnog iskustva vam govorim, nisam nikad verovala u sebe dok se nisam pronašla u ovome. Srećno! Bila je ovo još jedna emisija Žene preduzetnice. Poštovani gledalci, mi vam želimo prijatno veče i do naredne srede. Svako dobro!